ljudi, nije lako biti fin. Jutro sam bio na Kalencu. Gužva! Svi se muvaju, gunđaju. Ja stanem ispred jedne tezge, kupim paprike za zimnicu. Kad Celja kaže, dobar dan, kako smo danas, jesmo lepo spavali? Ja se okrenem oko sebe, nema nikog, gledam ga. Šajkača, neka stara jakna bre, naš Celjak. Gde si rekao ti naučio sve to? A on kaže, to mi je moje vaspitanje od malena. E, nisam mu kupio papriku. Ovamo ljubazan nasmejan da mi uvali svaku treću trulu, može. Al da je Mile Veverica. Prođe mi jedno 10 metara, zgazi me neki mandov na nogu. Kaže, au, gospodine, moju nogu, izvini što sam te zgazio, nemoj da brineš, nisam imao nameru. Nadam se da će da primiš izvinjenje što sam te isprljio. Ajde, ne, dobro, bre, dobro. Misli se, ovi su svi pili iz iste flaše. Kad mandov kaže, nemoj da se ljutiš, nije teško biti fin. Pa to je! To je, bre! Tačno sam znao da će kad tad Evropa probati da nas menja. Malo po malo i bit ćemo ko oni. Samo, teško će to da ide. Jer mi mnogo volimo da se ponašamo kao ljudi. Kad si nervozan, nervozan si. I svoje kože ne možeš. I nemojte da terate ljude da budu fini kad im to ne ide. Može da bude fina neka ženska, ili mogu da budu fina neka kola, ali ne može država! Jer nikad nije ne bila! I mi tako volimo! Tako smo bre navikli bre! E jasno! Ajde bre, vrati nos bre, smirio sam se, ajde, vrati nos bre. Ajde bre, vrati mi nos, smirio sam se, evo, smirio sam se, ajde. Ajde, vrati mi. Ajde bre, vrati mi nos, smirio sam se. Vrati mi nož, vrati nož, nik? A vi stranci, ako vam se ne sviđa, nemoj ni da dolazite. Svi ste vi fini. I svi se izvinjavate. I pardon, i molit ću lepo, i sve ostalo. A gde su vam deca? Da vas pitam, gde su? Pa pušaju pijate i tetoviraju se po dupetu. Zato naš narod i kaže inostranstvo! Zato što je to nešto strano! Čekaj, stani! Pujs! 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 Alo, stranci! A vidi kakva je! Ne prska na bato! Prirodna medena, a? Reklama, bato! Pazi, pre neki dan ja u saobraćaju. I sad ne radi mi far, branik, otpo, auspuh se uče po zemlji kad patrola. Da? Dobar dan, da će mi treba pomoći. Ne, evo sad će onda... Pa da poguramo. Ne radi mi prednji levi far. A ja auspuh mi crko. I nemam prvu pomoć i sad da zvuču. Dobro, nabit ćete kasnije, hoćete da se pogoram? Ha? Da se pogoram? Jeste vi neki kidnaperi? Jeste mene našli, a? U pomoć! Jesi ti pametniji od Mileta? To ne može da bude naša policija. Naši su ljuti, debeli,
Jednom reću, zajebani. Prvo samar, pa onda gde si krenuo? I da vam kažem, ja sam bez njih ko govno bez muve. A znaš li ti priđe naš pandur? Naš čovjek! Ti gura kola! Pa kako? Pa gde to ima? Čim je neko ljubazan, odmah mora si na oprezu. Pazi, nije to sve. Bio sam pre neki dan u pošti, da vidiš to. Gospodine, vi ne možete se gurati, gospodine. Izvolite, doviđenje, prijetno. Hvala. Dobar dan, izvolite, kako ste? Hvala. Hvala. Nema na čemu. Tranzicije. Napala me. Nisam ja led prema ženama, ali šalterska službenica nije realna. One su tu da te ne vide, bre, da te ne čuju. Ti si miš, i to je tako. Ali evo, sad ovi naši hoće da dokažu kako i mi možemo fino. E, ajde vidimo. Izvinite što dugo čekate. Nema problema, evo sad će ja nešto se zamislim i vreme brzo prođe. Pa ne, evo, dok ja vama sređujem ove račune, izvolite malo ratluka. Evo i kisele tu. Izvolite slobodno, poslužite se. E, možete vi prvi da probate ovaj ratluk. I kiselu. Mnogo je opasno da nas naglo promene. To možda ima posljedice, traume. Možemo svi da dobijemo tikove. Nije lako biti fin. Da, da. Posle toliko godina svi smo fini. I sad kad naiđemo na nekog ko nije fin, odmah ga protiramo. A nije život film. Nije za našeg čoveka fina država. Mi smo navikli da te država drpa, džepari i mulja, ne da ti persira. Kako ja sad to sve da zaboravim po 100 godina? Kako, bre? Ovo meni sve izgleda kao da je malo namešteno. Da svi oni pomisli kako mi svi mislimo, vidi ovi svi što su ljubazni. Jer vidiš kako i kod nas može kao u Evropi. A ono jok, šalili smo se, skrivena kamera! Ne bi se ja previše zaletao. To je kao ljuta papričica. Ne može naša papričica bude malkice ljuta. Ona bre mora da čupa, da štipa, da izaziva čir. Ne može da bude fina! Da bude ljuta, al malo! To onda nije papričica, evo! Nije strašno.